Ćao ljudi! Ćao! Ja sam Saša. Ja sam Anna-Marija. I dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo da kuvamo kafu. Poprilično nam je dosadno, smorili smo se, zato što napolju nema snijega, duva neki vetar i kod nas je čist vazduh, žao mi je. Ali definitivno je da je kod nas čist vazduh i na Koponiku, tako da žao mi je gdje god da ste u Srbiji. Žao nam je što provodite vrijeme unutra, mi moramo da ga provodimo, tako da nam je možda malo manje žao. Da, kuvamo kafe na pet načina i ono što ćete još vidjeti u ovom videu, pokušat ću da rekonstruišem onaj story koji je bio svima najinteresantniji, gdje je u kadar upao moj stomak, tako da negdje u tokom videa ćemo vam i to pokazati i probat ćemo slikamo nešto, što da ne, da probamo da slikamo to. Da, definitivno. Ali ono što je najvažnije to je da smo pronašli pet načina kuvanja kafe i sada ćemo probati sve to da skuvamo. Keri nam je na šišanju, tako da imamo telo koje će za nas paviti. Da, paviti kuvanje kafe. U principu kad ste trudni i kad ste vezani za kuću morate da nađete sebi neku zabavu. Tako da vratit ćemo se na neke lokacije gdje smo naravno putovali, gdje smo probali neke određene ukuse, tako da možemo da počnemo sa kuvanja. Prvi način je način koji smo pronašli na YouTube-u. Znači, video ima nekih 230.000 pregleda u tom trenutku ima, ja mislim. I dole se vodi polemika da to nije pravilan način kuvanja turske kafe. Ali mi smo odlučili da ga skuvamo zato što je očigledno to najgledaniji video i ljudi su dole pisali da su napravili kafu i da je kafa vrhunski dobra. Znači, kako se ta kafa kuva? Ta kafa se kuva tako što vi uzmete lepo, stavite hladnu vodu, dakle treba vam koliko šoljice hoćete, znači dve šoljice hladne vode u našem slučaju i dve kašičice kafe stavite u hladnu vodu i onda to mešate. I mešate i izmešate i dušu, u principu možete skuvati i supu za to vrijeme. Ja mislim da si kuvala jedno 7-8 do 10 minuta. Ja, znaš što mi je palo pamet kad si krenula da je kuvaš? Kao da, to je smislila isto ona žena koja je smislila pripremu majvara. Znaš kao, kome palo pamet ovo da radi, znaš? I was making my way across town, trying to get to you. To se kuva ljudi jedno 7 do 10 minuta, vi to mešate i mešate i mešate, ja sam jednom trenutku rekla, brate, ja ovoliko vremena da imam, ja bi doručkala čim ostavim. I to kakav doručak, tipa palačinke. No, znači, nešto možda napraviti sve za to vrijeme, ali dobro, ide, nema veze. Daj pro. Dobro. Nije, ništa više od nje. Pa ne, ništa mi je ovo nije. Ali bukvalno kao da je duša u kuvanju. Da. Znaš, mnogo je slaba. Da. Znaš, nema učinu. Baš očekuješ da bude jaka zato što se kao dugo kuvala. Da, jer ona se kao kuva, vi mešate. I tek kad ono krene kao da peni, vi to sklonite sa vatre i sipate. Od meni ovo... Ne, sam ne sviđa. Meni ovo mnogo slabo. Mnogo je slabo, mislim. Mislim, slabo na ukus, sad ne znam ovaj... E pa sad ne znam kakvog efekta ima, ali nije moj ukus. Ne, nije ono na što smo mi navikli, tako da od nas... Ovakav način pripreme kafe, ne. Prvo zbog spremanja, drugo zbog ukusa i treći zbog svega. Sve ukupno ne. Ne, ovo ipak, znači, ženo, ne znam otkud toliki pregledi. Iskreno, ne znam. Drugi način, bosanski način. Sale našao na Google-u kako se kuva bosanska kafa. I našli smo opet na onom sajtu Kulinarika i rešili da isprobamo taj način, jel te? Nemamo filđare, tamo piše da morate da nikad smo kupili, nismo toliko puta nikad nismo kupili filđare. Moja baba imala filđare,
Tu smo bili. Da, to je ostalo do prababe, međutim, ne znam sad tačno gde je to. Možda čak i na vikendici, ne znam. Elen, kako se kuva ova kafa? Opet su mišljenja dosta podeljena i videli smo jako puno komentara gde kažu ne treba ovako nego ovako, mi smo odlučili da iskopiramo onako kako je rekao autor. Tako da, ovako, kako smo to uradili? Stavili smo, u stvari stavite na dno prazne džezve, onoliko kašika koliko kafa kuvate, mi smo kuvali dve, te smo stavili dve. Znači, u praznu džezvu stavite to. Dodate vrlo malo soli. Ovo kad sam vidio mi je bilo kao vrlo malo, moje vrlo malo i njihovo vrlo malo nije baš isto, verovatno, ali ja sam na to stavio koje zrnice ove soli. I to lepo malo promješate i ostavite na vatri. Kad počnete da osjećate aromu kafe, znači kada kafa počne da ispušta svoj miris, onda se na to doda vrela voda koju ste prethodno već skuvali u drugom sudu. Znači, treba da vas čeka već vrela voda, prelijete, promešate i to je to. Znači, nema više kuvanja. Znači, ti si prvo stavio malo vode, promešao i onda si dodao... Ali nema više kuvanja. Da, nema. Znači, nema više kuvanja, tada skidate s vatre. Uz to smo mi dodali ratluk, ja mislim da to nismo pogrešili. E sad, pošto smo... Ja, moram mene da pohvalim, da sam htjela da kažem zašto si kupio ovaj ružan ratluk, pošto ja jedem uglavnom samo ovaj rozi. Kad si stavio nisam htjela da kažem ništa. Things came up, things went down, maybe turn back around. My spider saying, screaming that I'm mad. Elen, pošto mi volimo gorku kafu, ovde u ovoj kafi nema ni malo šećera, ako hoćete možete da dodate šećer, zato ćemo mi prvo ratluk kako bismo zasladili usta i onda ćemo da pijemo kafu. Evo, ima smisla. Ovo. Stvarno. Malo sam si neježan. Ovo je stvarno dobro. Sviđa mi se. I plus što se kuva za 2 sekunde. Da, znači, jako brzo se kuva. Zato što vi možete, mi smo iskoristili isto vodu, možete iskoristiti iz onog kuvala za vodu ili... Da. Kako se to zove? Kuvalo. Kuvalo za vodu, možemo tako da kažemo. Tako. Jako brzo prokuva, tako da samo sa tim prelijete. Ovo stvarno ima smisla. Aha. Posebno se sviđa što je bilo onako baš dosta pene. Ovo je odlično. Okay. Znači, definitivno baš dobra kafa. Okay. Tako smo to radili ovako nekako. Znači, ovdje je bila kafa. Da. Ali ja ne znam odakle meni stomak, ja ni sad nemam stomak. Ne znam. Dobro, čekaj, ovdje su bile knjige. Neka stoji sad ovo za baby. Aha. Ali ovako nekako bilo. Znači, ovo, iz moje perspektive, ali imam stomak. Aha. Ako nemam... Pa... A vidiš, evo vidiš problem. E vidiš? Ovo je ovo. Ajde, slikaj. To imaš. Pa to je to, da. To je to. Definitivno imaš stomak. Ne, nemam stomak, to je... fotomontaža. Ne, imaš stomak, žao mi je. Ajde, idemo. Sad seđemo u pijamu, ovo mi se pokoče. Šta ti radiš, jel imaš ti stomak, daj di? Uzmi kafu. Pa kako ću da snimam i da... Ovo nešto lepo, pusti. Imaš i ti stomak. Ko ima već? Imaš i ti stomak. Pojela si bebu. Ok, sljedeća kafa je naš način. Naš način, to je način kako mi kuvamo kafu u džezi. Dakle, mi generalno imamo onu električnu džezvu, tako da ubacim u nju vodu koliko nam treba, stavim posle kafu kad prokuva, promešam, skidam. Drugi način koji smo kuvali kada nismo imali džezvu, tu električnu, je ovaj. Kako je kuvamo? Tako što lepo sipamo vodu u džezvu običnu, sačekamo da provri, onda odlijemo jedan deo, znači u šolje i nakon toga kad se to lepo promješa, prokuva, napravi se pena, prelijem sa tom vodom koja je odlivena malo pre i dobijemo ovu klasičnu našu kafu. A big storm blew up. A
što, na što smo mi navikli. Ne moram ni da probam. Ali ću probati. Da, to je to. To je to, ima jači, mnogo, ima jači mnogo jači ukus ima. Jer, mislim, mi smo navikli da je tako spremamo i to je ono kako bismo inače spremali da nemamo električnu džezvu, mada meni za najlepši ukus te, iz te električne džezve, plus što se sprema za tipa, ne znam, 3 minuta. Da. Ni toliko ne treba jer je stvarno... I volimo sve ono što možemo brzo, što, i sve što možemo skratimo, mi skratimo. Tako je, da. Ova petica je najviše skraćena, znači ćemo i dok. Definitivno. E. Ali da, ovo je kako mi pravimo. E sad, pišite nam dole u komentarima kako vi kuvate kafu. Baš me zanima da li smo pogodili jedan način od ovih. Da li nešto od ovih pet ili imate još nešto. Ako imate, pišite, baš smo volili to da probamo, što da ne. E sad, ovaj način kuvanja kafe, odmah ću vam reći, ja ne preporučujem. Ovo ja zovem fake. Inače, ovo je, kada hoću malo da prevarim sistem, kuvamo ovako kafu. O čemu se radi? Često se desi da moramo negdje da žurimo i kad ustanem ujutru nemam vremena da čekam sve ovo, pogotovo nemam vremena da sačekam da se kafa ohladi kako bismo mogli ovome da je pijemo. Šta ja uradim? Znači ovako, ako kuvam dve kafe, odmerim ovako jednu šolju vruće vode, stavim u džezu i uključim da se kuva, po pola ovako šolje i u jednu i u drugu šolju sipam hladne vode. Znači i kod mene i kod Maja ovako pola hladne vode. U ovo regularno zakuvam kafu, normalno sa dve kašičice kafe, jer kuvam dve kafe, iako je manje vode, znači zakuvam i sipam u hladnu vodu. Automatski se ohladi kafa. Ukus, ajde da probamo, mada znaš kako je. Ukus je sličan ovom našem načinu, ali malo slabije. I tako se osjeća da tu nešto fali. Pa, znači malo slabije, ali kad žurite ujutru, kao što mi stalno negde žurimo, kad idemo, na primjer, negde na put i treba nam ta brza kafa, moramo kafu da popijemo, znači ujutru. Samo da ne bi čekali da se ohladi. Ajde, samo se o tom radi, o tom... Da. Ono. Probali smo sve moguće načine, da stavljamo hladnu vodu i da izbacimo napolje i sve živo, ali sve to ništa nije. Na prozor. Da, ali to stvarno ništa, mislim, sad snega nije. Bude to brže, ali opet nekad nije dovoljno brzo, jer znamo da se uspavamo, znamo da krastimo na aerodrom, znamo da... Da, kao danas. Danas navili sad, Bože, sad čovjek kao, budimo si on i ja, zašto smo navili sad ovako rano i zašto smo ga navili? Mi kao pozorom, ma nema veze, kao za sad trebamo, kao ćemo ustati ponovo, mislim ćemo se probuditi ponovo, i sam si ja budimo trenuli. Šišanje, Kenny treba da ide na šišanje. Znate onaj moment kao kad je ona zaboravila Kevina, pa onako skoči pa kao Kevin, e tamo smo mi, Kenny, treba da ide na šišanje u 10. Ok, e tad ovako kao. Koliko sati ljudi će misliti da spavamo do nekoliko. Spavamo do 2-3, da. E, znači ovaj način preporučujem samo u slučaju nužde, znači baš kad mora, baš kad mnogo žurite. E, ovako, ovo je najbrži način pripreme kafe. O čemu se radi? Maja će da mi se reče. Definitivno, najbolji način što se mene tiče i u pitanju je 3, 2, 1 kafa. Otvorite kesicu, sipate sadržaj kesice u šolju, prokuvate vodu u onom već pomenutom kulu. Gdje god hoćete. Ili možete pustiti sa česme vrelu vodu, ako imate baš ono vrelu vodu, ili iz onog automata. Da, i prelijete i to vam je to. I ukus je identičan kao u ove dve naše kafe. Pena, ljudi, kida u ove kafe. Znači, nema šanse da promašite. Toliko je bilo pene da možda, približno je bilo pene kao kad smo kuvali ovu bosansku. Znači, pokidao. Ukus. Da. Znači, ovo je najbrži način pripreme generalno vruće kafe. Normalno treba nam vremena da se ohladi. Ovo je ono fake. A možete iskoristiti ono kao prvo da razmutite pa dodate hladnu vodu i onda imate... E, to nismo probali. Nismo probali nikad. Ali stvarno, mislim, ovo je toliko brza kafa da ne znam da li imamo potrebe. Probat ćemo. Sve što možemo da ubrzamo, ubrzat ćemo. Da, definitivno. I koja te je bila najbolja? Ako stavim po strani ovu našu na koju sam navikao, ja bih rekao na bosanski način. Da li je zbog ratluka, ne znam, ali nekako mi ima... Pa evo, ajde probamo sad bez ratluka. Ajde. Nije zbog ratluka.
Nije, definitivno je dobro. Nije, definitivno je to vajbina. Možda za mrvicu kiselija. Izgleda da to kad ti pustiš kafu, da ona malo pa, bude... Pa pušta aromu, svoju da. Aromu, da. Za nijansu, u pitanju je ista kafa, znači sve, sve smo da. Osim ove, ovo je 3 second to 1 black, osim da. Te, sve, sve ostalo je dokter moment. Znači, tu nismo ništa menjali, bukvalno iz iste kese. Znači, videli ste, otvorili smo kesu i samo smo tu kafu koristili tokom pravilne svih ovih kafa. Definitivno mi se ova kafa baš dopada. Da. I možda bismo mogli da razmislimo, tako da kuvamo kafu. Mislim, generalno ide lako. Osim što ti treba druga posuda, znaš u kojoj ćeš spremiš vodu, ali ide to brzo dosta. To ide brzo, da. Generalno, najlepši način, najukusnije. Da, sljedeći put ću da probam onako da pusti malo duže još, da pusti aromu. I možda kada krene da promešam jednom i da ostavim još malo. Pa što da ne? Sviđa mi se ovaj kise ukus ima, malo. Ima jako puno načina za kuvanje kafe, ali očigledno da svaki način proizvede drugačiji ukus. Yes, znači, u principu zavisi od toga kako vi kuvate. I ono što je, znači ova bosanska, najpribližnija mi je turskoj koju mi pijemo u Turskoj. Da. Znači, yes. Klasična ona turska kafa koju pijete u Turskoj, koju vam oni posluže, je znači najpribližniji ovaj ukus. Ovaj prvi ukus je, znači, bukvalno kao da ste, ne znam, sipali hladnu vodu, prokuvali i... Znaš što, kao da mi je, kao da mi bez veze protraćeno vrijeme, znaš, nismo dobili kafu, od nje sam očekivao najviše ja stvari. Ja sam isto, znači, baš sam očekivala i ono zato što su baš ljudi pisali kao što se više kuva, kao ona ispušta sve više i više arome, jer vi kao mešate non stop to. Nije mi se svidjelo. Ali meni sa to nešto... Definitivno, ostaje naš način, mi ostajemo pri našem električnom lončetu. Električni džezvi. Da, električni džezvi, mi imamo električnu džezvu, to smo dobili kada smo se verili na Kipru. Od vlasnika hotela, da. Hotela još uvijek nam to traje. Još uvijek nam to traje, znači koliko je to kvalitetno stvari. Da. Ona tipa sutra crka. Ne, ne verujem. Ništa ljudi, ako vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, pišite nam dole u komentarima kako vi kuvate kafu. Da li ste možda probali ovo keca, to me zanima, da li je iko probao i šta mislite o tome? Da li je iko probao da kuva kafu 15 minuta kao suhu? Ujutru? Ne. Hvala što ste gledali ovaj video, mi se vidimo uskoro u novom videu. Ćao! Ćao!